caffè Cinerade, trasfetto al settore. Bravo. Kako je lep. Subota, pola dva. Malo pre s pukovnikom kad sam razgovarao, konstatovali smo da nema grada koji ima Nišavu, koji ima brdo u centru grada, ali ja bih rekao ovako lep trg. Malo gradovanje. Gledajte, dečica, mame, tate, mladi Piroćanci kažu zgledžos. Ali zgledžos je bilo nešto drugo. Korzo. Ovo je baš šetnja i uživanje.